Pozdrav svima, dragi ljudi, evo nas u još jednoj perspektivi. Danas smo u Sarajevu, u mom Sarajevu. Koliko sam shvatio, ima ljudi iz Kaknja s nama, ima ljudi iz Paraćina, iz Lebana. Teatarski radnici uglavnom, jel? Mi smo igrali predstavu u dvorištu ispred škole. Mi nismo išli na časove, to se desio taj mini protest ispred naše škole, gdje su svi učenici izašli ispred škole i mi smo igrali predstavu. To je trajalo nekih 3 dana. Osjećala sam se baš loše u smislu, aha, pa evo, očigledno mi brane da ja predstavim ono kako je realno. Očigledno moram da lažem, da stavljam ti neke cenzure, da prodajem maglu, kako mi to kažemo kod nas, da prodajemo ljudima maglu. Prvo kad dođemo, nama je moto u teatru, igraš se što lepše i predstava će biti što bolje. Samo si igraj i onda će biti sve kako treba.